U Maloj galeriji u Aranđelovcu otvorena je izložba digitalne fotografije Vision Photo Salon 2002. godine, a autor je Veselin Mačgalj. Ko su učesnici ove izložbe? Imamo 52 učesnika iz 31 zemlje sveta. Ovo je međunarodna izložba. Konkurs je bio da se organizuje digitalna fotografija, pošto je to danas nešto što svi danas su fotografi, svi imaju telefone sa, i onda sam rešili smo preko Art Foruma da napravimo, ovo je već druga izložba ovog tipa u Aranđelovcu, nadam se da ćemo nastaviti, da se malo posveti pažnja i autorima digitalne fotografije, mada ovde gledamo fotografije Vitasove koje su odlične na papiru, ali novo doba je došlo, znači došle su digitalne fotografije. Šta su bile najčešće ideje ovih fotografija? Ja sam zadao 4 teme. Jedne su dame, žene, otvoreni konkurs za kolo fotografiju, otvoreni konkurs za crno-belu fotografiju i automobili stari i novi. To su bile 4 teme gde se prijavljivali autori. Bilo je dozvoljeno 4 rada po temi, tako da imamo dosta fotografija. Da li je zadatak žirija bio težak? Žiri su činile 3 dame iz Srbije, inače renomirani fotografi, majstori fotografije. To morate njih da pitate, ja mislim da nije bio težak, bilo je teško izabrati najbolje fotografije, ali u suštini svi autori su bili odlični, tako da nagrade idu na svih 5 kontinenta, tako da to je to. Miloš Karaklić iz Sevojna je dobitnik prve nagrade na izložbi digitalne fotografije Vision Photo Salon 2022. A šta je bila vaša inspiracija? Pa, moja inspiracija je pogotovo zimske senke da slikam kao ograde ili drveće, jednostavno šume. To mi je inspiracija jer sunce što baci senku na ogradu i što ostane na snegu ipak to treba zabeležiti, ali i postoji vreme u koje se tačno zna kad može zabeleži i kad ne može. Da. Tako da sam imao sreće da zabeležim te fotografije, imao baš seriju tih fotografija koje su odlično prošle na konkursima. Od kada se bavite fotografijom? Fotografijom se bavim od 75. godine, ali sam prestao da se bavim, da kažem, od negde 2015. aktivno se bavim. I od tada sam postigao, da kažem, prilično dosta, neću da kažem mnogo. Za prošlu godinu ću najverovatnije tu biti među prvih 10 u Srbiji, a do sada sam osvojio preko 200-300 diploma, preko 50 medalja, tako da sam, što kaže, zadovoljan. Koliko znači jedna ovakva nagrada? Pa znači mi puno. Sad, ja sam svaki dan, skoro svaki dan sam na terenu, znači za slikanje. Jer ne možeš ti da uzmeš aparat, na primjer, da planiraš, u subotu idem da slikam. To ne može. Nego svaki dan sam tako, izlaske sunca, zalaske sunca. Ipak priroda je, ja sam malo više pejzažne fotografije slikao, tako da to mi više leži, a leži mi zato zbog planina okolnih i Tare i Zlatara i Golije, sve je to u okolini, tako da Zlatibor, tako da mi se sve uklapa.